i upao je Loudrop, Prime Moments ikona, Ultimate i Garantovan. What the fuck? Ultimate i Garantovan, ajmo. Plava. De Bruyne. Gasi. Gasi sve. Nek ide sve u... Ništa nisam dobio, dobio sam ovo. Gasi sve. Jedino što mi se ne sviđa jeste što je untradeable. Moram da popijem vode, brate. Moram vodu da popijem, brate. Untradeable si. Jedino me to... Boli me jedino što je untradeable. Compare price. Mogao sam izvući... 3,3. Majko mila moja. Royce nije u garantovanom. Mare, brate moj. Gledaj nevreme. Gledaj nevreme od igrača, brate. Juju majko mila. 91, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 ocena ima 99. Royce još. Brate moj. Sve u klub. Osto mi je garantovan još. Marez. Ma sve ću ovo diskardom. Šta ne mogu diskardom, ne interesuje me. Au. Bukvalno ne može bolje. Bukvalno ne može bolje. Znači legao mi je sad kao budali šamar mi je legao. Puna mi je već i transfer lista. Čekaj da vidim. Da, možda još nešto mogu da prebacim. Ako mogu, ako ne mogu, jebi ga. Znači ne da mi je legao sad, nego bruka. Čupamo ting. Marez. Ajde uvraži materi ti Marez. Ostao mi je još jedan. Ljudi. Ja ne znam. Ako ovde sad dobijem Neymara, Mbappe, Ben Jedera. To je to. To je to onda. To je to onda. Znači čekam Brazil. Brazil ili Francusku. Brazil ili Francuska. Francuska. Daj mi se... Može. Može, ovar, može. Može, dobro je. Može. Kakvih ima, on je u top 5.
On je u top 5, može ovo, ovo može. Ovo može. Može. Može, može. SBC košta nekih 120.000 da se odradi, on je oko 380. Može, ovo je brutalno. Ovo može. Aouar ide Brujne. To je to.